Kada se rodimo, nemamo svi iste predispozicije, odnosno ne krećemo od iste polazne tačke. Zašto? Zato što su nekada karte podeljeno tako da neko ima bolje, neko lošije. Šta ćemo uraditi sa onim što imamo i sa čim raspolažemo, zavisi samo od nas samih. Nekome sreća upravo ono što se drugima podrazumeva, a njima to znači puno. Večeras ću pričati sa mojim gostima upravo o tim temama, ali i mnogim drugim. Večeras sa mnom Nenad Vlajković, Ana Đokić i Marija Karadarević. Dobro veče, dobrodošli. Recite mi za početak, ja bih pitala o nekoj manifestaciji, odnosno o manifestaciji koja se održava već 10 godina u našem gradu. Mislim da je to bilo pre nekih 7 dana i bilo je divno i veličanstveno. To je bila jubilarna 10. Kikini dani. Možete da mi kažete ko je Kika za početak? Pa nađeš prvo ti, pa ja sam. Pa, Tijana je neko koga mi poznajemo još od školskih dana. Zapravo, Tijana je zajedno sa mnom i sa Marijom učila u istoj osnovnoj školi. Današnja osnovna škola Kralj Petar II. I međutim, u tim školskim danima mi se uopšte nismo družili. Što više, ja sam viđala Mariju, Marija je viđala Tijanu, Tijana je viđala sve nas, ali se uopšte nismo družili. Kada ste počeli da se družite? Kada smo došli u udruženje. Ja sam došla 2000-te, kada sam završila srednju školu. Marija, samo ono posle tebe, 2001. A Tijana je kasnije došla, s tim što Tijana je imala taj aktivizam u sebi i bila je u svom tom aktivizmu samostalna. I prvi put mi čujemo za Tijanu preko jedne radio emisije gdje ona priča o problemima sa kojima se osobe sa invaliditetom susreću u gradu, uživo, znači u radio emisiji. I priča jednostavno svoje stanovištvo kako trebaju ljudi da se ponašaju prema osobama sa invaliditetom. Koliko je imala ona tada godina? Pa Tijana je, znači, počela, da, Tijana je 85. godište bila, znači sa nekih 20 godina je došla, došla u udruženje. Međutim, prvi Tijanin dolazak u udruženje, kako je ona nama to ispričala, nije bio pozitivan. U to vreme, to je bilo mnogo ranije nego kad smo mi krenuli sa našim aktivnostima, i Tijana je vidjela dole neke, ajde da kažem, tu članove udruženja koji su stariji. I nije jednostavno, nije se pronašla tu i nije više želela da dolazi. Međutim, kad sam ja počela da radim, Kikina mama je bila član upravnog odbora. I da bi se ja zaposlila, upravni odbor je morao da donese odluku. I tada je Goca pomenula Tijanu. Ja sam imala želju da upoznam Tijanu. Tijana je došla u prvi put, odnosno zvanično se upoznajemo 2006. godine na jednom velikom seminaru koje je naše udruženje organizovalo, i gosti na tom seminaru su bili čuvena Gordana Rajkov i Damjan Tatić, i od tada Tijana dolazi na naše
prati naše aktivnosti, dolazi u druženje, upoznaje, ajde da kažem, i tadašnju i sadašnju omladinu, jesmo još uvijek omladinci. I, i jednostavno od 2007. godine izrazila je želju da počne da radi. Mislim, stekli su se uslovi da se zaposli. Nažalost, bolest je bila jača. Koliko je imala godina Tijana kada je premijela? Tijana je, znači, 85. godina, znači 28 godina imala kada je... Meni je zanimljivo da sada kada pričamo, iz razloga što ti Kikini dani jako su bitni i za decu danas koje učestvuju u organizaciji manifestacija. Kako vi gledate na to? Na manifestaciju kao manifestaciju svake godine kad je manifestacija u toku, kad se same pripreme u toku, ja lično imam utisak da je Tijana tu i da nikada nije ni odlazila. Najprostije rečeno je da sve što se dogodi, poboljšanje bilo koje vrste, ja mislim da sve to ona nadgleda. To je moj stav i da sve prati. A manifestacija treba da postoji kao takva da bi mlađena deca sa dijagnozom ili bez, kad kažem, ne mora da bude fokusirano samo za osobe s invaliditetom, sa našim pojavljivanjem se smanjuju i diskriminacije i sve što ima veze sa tim. Jer sada vidim, na primjer, na ovim Kikinim danima vidim decu koja imaju neku vrstu invaliditeta i vidim decu koje nemaju tih problema, kako zajedno rade na nekim projektima, učestvuju. Mislim da, je li to način negde da buduće generacije shvate bolje jedni i drugi? Moram da pohvalim novije generacije, da oni imaju tu širinu za koju smatram da mi nismo imali u našim mlađanim danima i da nam je trebalo dosta više ulaganja i mi da shvatimo i da shvati naša okolina i ko smo mi, a i ko je okolina u odnosu na nas. Što se tiče mlađe generacije, mislim da nemaju nikakve predrasude. Nemaju nikakve predrasude. Mislim na manju decu. Kada ste vi shvatili da ste drugačiji od drugih? Nenade. Ja sam shvatio, moj recimo, Sa 7-8 godina? Da. Pa nisam baš mogao sve stvari kao druga deca da uradim. Da trčim, da idem za stepenice, ali to nisu bile u to vreme neke primetne razlike. Da, nije ti to teško padalo. Pa kako da, su druga deca gledala na to? Pa od ureta su znala i oni su mene prihvatili od mojih malih nogu. Mojih bolest i sve. Dobro. Što sam učio s njima u školi i ovako u svakodnevnom životu. To je jako lepo. Ne dešava se, ima i primjera gde nije tako bilo. To je dobro. Koliko godina imaš ti, Nena? 25. Pa eto, to su te neke mlađe generacije. To je malo drugačije sada kad uporedimo vaše priče, recimo i Nenad ovo što... Nenadi, ti si završio master, jel tako? Da. Šta si završio? Gde? Računovodstvo i reviziju na Akademiji Užice, Zapadne Srbije. Osijek Užice. Kako je bilo studirati? Kako je bilo proći tu školu, sve? Pa, zanimljivo. Zanimljivo? Zanimljivo. Dobro. Ana, s tobom sam pričala i baš smo pomenuli da taj period osnovne škole koliko je bitan za decu. Ne samo za decu sa invaliditetom, pričamo i za decu koje odrastaju, ima neke nedoumice, dešavaju se neke promene, očavaju... Kako je to kada dođe, vi ste neka generacija koja je prolazila drugačije nego Nenad? Mi smo generacija u tranzitu. Tako je, bravo Maro. To je generacija u tranzitu. Kako je to iskustvo? Pa znate šta, kod nas, za razliku od ovih, ajde da kažem, novih generacija, da, i mi, sadašnje generacije, suočavamo se sa predrasudama, sa stereotipima, sa diskriminacijom i sa svim onim što nas prati da bi naš, ajde da kažem, naš put ka zadovoljenju nekih osnovnih potreba bio jednostavniji. Nama je bilo mnogo teže, kad kažem nama, mojoj generaciji, Marijinoj generaciji, zato što u to vreme nisu postojale, ajde da kažem, sve ove
pa ne povlastice, ali podrška osobama sa invaliditetom nije bila na baš zavidnom nivou, na kome se moram reći da je sada. Recimo, mi smo završile, i Marija i ja smo završile redovnu i osnovnu i srednju školu. Ti si prvo sa upisom u osnovnu školu trebao, kad kažem mi, znači i ja i moji roditelji i naša najbliža okolina, da se jednostavno izborimo sa tim da mi možemo da idemo u redovno odelenje. Znači, ja sam pisala, u stvari krenula u prvi razred. U prvi razred sam krenula 89. godine. Mislim, to je bilo... Ne možeš ovdje. Ne možeš ovdje. Ne, to sjede kod šef psihijatra, šef psihologa, fizijatra, neurologa, to prolazi tako, sve. I ne prolazi se u Užicu, nego ide se za Beograd. Naravno. I tamo si 7 dana. Tako je. I jednostavno, prvo taj pritisak koji su imali naši roditelji, da te spreme za taj pregled, da ti treba da odgovoriš to, ako napraviš, mislim, ti s dete koji ima 6-7 godina. To je pritisak veliki. Ja se sjećam odlično, pitanja kod psihologa. Mislim, ja sam dete koje je odrasla kod babi i dede u selu. Znači, viđala sam domaće životinje, viđala sam... jednostavno, mene je psiholog u tom trenutku pitao koliko koka ima nogu. Ja sam rekla 4. Ja pogledam oca, moj otac tone. Lepo tone. Ali i sad smo mi mislili da zbog tog pitanja ja neću moći da se upišem. Da li dopitamo danas da vidimo da li kako izgleda krava? Međutim, danas je sve to mnogo drugačije. Danas dete sa invaliditetom, znači steći će se uslovi i stiču se uslovi da deca sa invaliditetom koja su već u preškolskom uzrastu, odnosno pohađaju vrtić, da će oni biti u mogućnosti da imaju ličnog pratioca. Znači da im neko pomaže od tog samog starta u školi. Samo da završim. Ti ako ne poneseš užinu od kuće, tebi nema ko da kupi. To je bilo ono, mnogo puta nisi bio u mogućnosti da izađeš na veliki odmor. Današnja deca tu privilegiju imaju. I naravno, treba da težimo ka tim nekim stvarima i zato smo tu, da jednostavno da deci bude bolje, da mi živimo u otvorenijom društvu, inkluzivnijom društvu, ali kažem, mislim, kažu da je postojala inkluzija i u naše vreme, ali... Mislim da je mnogo bilo bolje bez nje, ako mene tiče. Pa. Ako mogu samo da se ne dovežem, ova deca današnja, mala deca, školska deca, kako hoćeš, imaju sve privilegije i sve lagodnosti koje mogu da koriste, ali mislim da to ne rade. Mi to nismo imali, mi smo se za to borili i to je stvorilo vezanost među nama samima. Tako. U suštini vraćamo se na ono da teška vremena stvaraju jake ljude. Da, mi smo ljudi koji se druže i danas. Među novim generacijama to nećete naći. Zato što imaju sve povlastice, sve obezbeđeno i on samim tim, ako ima asistenciju u školi, ne mora toliko neće da se družiš sa drugim ljudima, ne mora od drugara da traži pomoć. I to, ja smatram da je to zatvaranje. Da. I da to ne treba da bude prioritet. Da li je sramota biti bolestan? Mislim na ruralnu sredinu. Da li to postoji i dalje? Prvo moram da ti kažem, bolestan. Mi nismo bolestni. Namarno sam pitala tamo. Mi smo ljudi sa bolestan. Imaš bolestan si od gripa. Mm-hmm. Bolestan si od raznih bolesti koje, nažalost, su prenosive, neprenosive. Mislim, ovo je kod nas stanje koje smo mi stekli našim rođenjem. I jednostavno, kao što se neko rodi sa, recimo, narandžastom kosom, tako sam se ja rodila bez noge.
Zašto pitam da li je sramota biti bolestan? Znate, kada ljudi gledaju pa kažu, imaju neko sažaljenje, ne treba nikome sažaljenje, upravo iz tog razloga. Kad neko kaže, on je, neko je bolestan, e, to ćemo da razgraničimo. Šta je biti bolestan, šta je biti osoba sa invaliditetom? Šta znači to, na primjer, nekada je bilo u selu kada neko ima neki problem ili je osoba sa invaliditetom, pa ga sklanjaju u kuću. Da li je to i dalje tako? To nije samo reč u selu. Stvarno? To ima mnogo, mnogo, ajde da kažem, situacija i kod nas u gradu, gde... Znači, ja dolazim iz udruženja koje okuplja osobe sa invaliditetom. Jednostavno, prošle godine smo imali 21. vek, 2022. godina. Mi radimo projekat gde jednostavno uključuješ osobe sa invaliditetom u neka drugačija dešavanja, u sferu kome nikada nisu bili, da pokažu neku drugu svoju stranu, mi ne možemo da dobijemo saglasnost roditelja da njihovo dete učestvuje u tome. Mislim, to se dešava u sredini, u samom centru našeg grada. I za ovih 18 godina, koliko ja radim u organizaciji osoba sa invaliditetom, mnogo više su otvorenije porodice koje žive u ruralnim sredinama, jer jednostavno oni hoće da dobiju i da ostvare neka svoja prava. I mene zove majka člana žena koja je možda završila 4 razreda osnovne škole. I kaže, mome, detetu trebaju elektromotorna kolica. Pa, ovde, mislim, a ovde će majka reći, pa eto, možemo li da ostvarimo neko svoje pravo, ali da se dete ne pojavljuje. Da, znači to je i dalje zastupljeno negde, da. Tako da. Je, i to nema veze sa sa sredinom, ima veze sa našom svešću, ima veze sa tim. Naši roditelji su se jako teško pomirili sa nekim stvarima. Što će ti udruženje? Pa, jel mora svaki put u to udruženje? Sada sam htjela da pitam koliko je bitno pripadati negde, odnosno ući u udruženje i funkcionisati sa drugim ljudima. Kako je izgledalo pre udruženja, a kako je bilo posle kada ste ušli u udruženje? Nenade, šta za tebe znači udruženje? Pa udruženje, ja sam u udruženju član kad sam saznao da sam bolestan i to je bila u fazi podrška. Pre svega moje majci oko bolesti da se upozna i onda je shvatila ima još pored mene mnogo drugih ljudi sa tom jednozna, pa imala mogućnost da priča s drugima pa da podijela iskustva u tom smislu. Da, i da čuje nešto što bi koristilo tebi, da njoj bude lakše da funkcioniše. Pa da ona kaže neko nešto što ona zna i u tom smislu. A tebi šta znači? Kako se osjećaš ti sada kada dolaziš redovno u udruženje? Kako imaš li neke promjene kod tebe, na primjer? Pa, generalno imam, da. Sada dole trenutno volontiram i nalazim svaki dan i mi je dole lepo navikao s ljudima što mene znaju, ja njih znam i mi je to opuštena atmosfera. Dobro, ti si završio master, bilo bi lepo u nekom trenutku i da se zaposliš negde, jesi li razmišljao o tome? Pa jesam. I kakve su mogućnosti? Pa radimo na tome. Pričali smo, Marija, nekako pre... Meni je delovalo, kada smo pričali, da ste svi vi bili nekako oslabljeni pojedinci pre nego što ste ušli kao grupa da budete nekako jaki. Jeste. A imali smo sreću u to vreme kada smo ušli u udruženje da su bile organizovane psihološke radionice u koje smo bili uključeni svi. I to nam je pomoglo da se otvorimo. U stvari, prvenstveno da spoznamo ko smo i da počnemo da se družimo. I posle toga je nastao i Team 5+, u kom smo mi obilazili
članove koji ne posećuju udruženje. Ja sam Tijan upoznala tada, jer sam, ona je bila na mom spisku za obilazak članova, tako da se znamo od tog momenta. Ali kod nas je sve krenulo od tog trenutka kad su krenule psihološke radionice. I posle su se naše ideje same jedna za drugom nadovezivale. I to traje do danas. Ana je pomenula da se niste, da ste se poznavali u školi, ali da se niste družili, niste se javili jedni drugima. Jesmo. Kada Ana krene uz stepenice, ja krenem niz stepenice i sudarimo se i tad se jedna drugoj javimo. Ja sam za nju znala kao i ona za mene, ali nismo se družili. A zašto je to tako? Šta je bilo, šta mislite? Zato što ja smatram da smo mi prvenstvo imali predrasudu sami prema sebi. I bili zatvoreni prvo za sebe, kako za sebe, tako i za svaku drugu osobu sa invaliditetom. Ja sam pre nego što sam postala aktivna u udruženju okretala glavu kad prođe pored udruženja i pored urata. Tako je. Jednostavno za vreme tog školovanja i dok nismo došli u udruženje, mi smo... Nas niko nije prepoznao po našim pomagalima. Znači, oni su, uopšte ljudi nisu znali, mislim, ajde, žargonski rečeno, da, njima nešto fali, ali niko nije mogao da vidi i da zna šta nama fali. Mi smo to skrivali. I skrivali smo prvenstveno i jedni od drugih i skrivali smo sebe, što bi se ja družila s Marijom, meni ništa ne fali. To je bilo tada. I međutim, od te 2000. godine, zahvaljujući tim, mi smo u udruženju prvi put imali priliku da kažemo, iznesemo neko naše mišljenje. A da te niko ne prekida. Evo ja vas ne prekidam. bilo je i jednostavno kako smo kročili dole, stekli smo utisak da mi tu pripadamo. I to je naše. I nema šanse da... Da ste bolje prihvatili i sebe i sve ono tako što je... Tako je, pa mislim, meni ne pada na pamet da ja sad nosim ono pomagalo koje sam nosila za vreme. Ali stvarno mi ne pada na pamet. Da, kada kažeš prikrivali smo to. Da. I kažeš stidili nosila se, pomagalo, ti si se trudila i kako je bilo? To te je i žuljalo verovatno. Tako, stidila sam se same sebe. Ono što zapravo ja jesam. A ono što zapravo ja jesam, jesam ovo što sam sada. Da. I to je to. I jednostavno sa tim zajedništvom naši se život promenio za 360 stepeni. U nekom našem neformalnom razgovoru ja sam napomenula da mi dok nismo došli u udruženje, jedino što smo znali jeste za ovaj grad i za naše selo i to. Znači, I za školu. Nikakva ekskurzija nije dolazila u obzir, nikakvo letovanje, ništa. Mislim, ja kad sam došla pred moje roditelje, posle dve godine dole udruženju, rekla je mi idemo na more. Mi su moji gledali kao da idem, katapultiram se na Mars. Pa kako ćete, pa sa kim ćete, pa ko vas vodi, pa to je bilo 1001, znači to je ubedljivo. Najluđe leto. Čuvene buljarice i... I Nova godina. To je nešto što mi dalje pamtimo i što se trudimo iz godine u godinu da nam, ajde da kažem, to uvek ne manjka. Tako da, jednostavno, ekipa smo koja se drži zajedno, koja sve ono što radi zajedno i Kikini dani su upravo produkt tog našeg zajedništva. Zajedništva prvenstveno nas iz udruženja, a zatim i svih ljudi sa kojim je Tijana sarađivala, sa institucijama, sa ustanovama,
i sa kojima smo mi i posle Tijane nastavili tu saradnju. Pomenuli ste, kažete, roditelji su bili kao idete na more, šta sad? Kako roditelji reaguju i dok ste bili mlađi, a i posle kasnije, jesu oni zaštitnički nekako prema vama preterano ili da li, ne znam, ima neko brata, sestru, kako reaguju u nekim situacijama? Imamo svi sve. Svi sve, bravo, sjajno. Jedinac. Da. Pa što se tiče mog, prema meni su se roditelji uvek ponašali isto kao i prema mlađoj sestri. Znači, ono što je trebala ona da uradi, trebala je da uradi zajedno sa mnom. Znači, znali su se kućni poslovi koje moramo da uradimo pre nego što oni dođu s posla, da kad izađemo napolje da se držimo zajedno, da budemo uvek zajedno, da ja budem ta koja će, jer je sestra mlađa 3 godine od mene, da ja sam ta koja je, ajde da kažem, naučila prva na sat, kad kažu u 9 sati kući, ja u 9:15 pojavi se majka na prozor koliko je sati. Tako da, a što se tiče nje, ona je kasnije, moram da kažem, na nekako čvrsto iznela taj problem stereotipa, predrasuda, okoline prema njenoj sestri. Tako da kad idemo gradom i neko se okrene ili urka nekog, pomela je ona da kaže šta gledaš, šta ti nije jasno, šta mene sad, meni sad više nije glupo što on mene, što on mene da, gleda, nego što ona reaguje. Mi je glupo nego kako je ona odreagovala. Ja kažem dobro, smiri se. Šta smiri se? Nisi ti tamo, ne znam kako da se izrazi se ona, šta bulji u tebe, šta mu nije jasno. Tako da sve je to, ajde da kažem, deo našeg odrastanja, deo sazrevanja. E, sad su se, došle su neke druga vremena. Kao da, jednostavno, to što ja nemam, treba i da iskoristim. A treba da iskoristim svoj invaliditet, kada se čeka u redu, kada treba negde da se provučeš. Ja sam čula da vam ljudi na ulici daju novac. Da. Istina živa, ja sam dobila 300 dinara na Cvetnom pijacu. Za šta? Kako? Samo... Stajala sam na Cvetnom pijacu, čovjek mi je prišao, devojčice, uzmi, ovo tebi treba. Ja kažem, ali gospodine, ja radim, ne treba, ma treba potrošiti to. I ubaci čovjek u zadnji džep. Ja odem u druženje, Tijana je bila živa, kažem, Kiko, ja sam isprosila 300 dinara. Kako ti isprostila 300? Lepo sam isprostila 300. Nisam tražila, ali sam isprostila. Evo, ja sam donela da kupimo čokoladu, kažu ti, bože, sačuvaj. Stvarno. Meni je trebalo 10 minuta, ja sam i ponavljala, bezuspešno, naravno, gospodine, ja radim u Telekomu, ja radim, u nadi da će on to čuti. Ne, treba to, tebi ti to uzmi, lepo uzmi para i odnosem. Mislim da ljudi su dosta i da žele da razumeju, da imaju taj neki osjećaj, ali jednostavno niko ih nije naučio kako treba da iskažu to prema vama sa nekim poštovanjem i sa normalnim nekim stavom. Ne treba ni milosti, ni sažaljenje. Potrebno je neko razumevanje, je li tako? Pa, prvenstveno, znači dok smo deca i dok nas vide, kad nas vide sa invaliditetom, fizičkim invaliditetom, oni misle da je to povezano i sa našim mentalnim sposobnostima, ali opet da kažem, i osobe koje imaju određeni oblik mentalne retardacije i tekako trebaju da budu prihvaćeni u ovom društvu jer i oni imaju kvalitete. Ali eto, znači, automatski taj fizički invaliditet odmah se prebacuje. Tako je. Tako da, to je što se tiče invaliditeta, što se tiče te neke socijalne karte. Znači, ako si osoba sa invaliditetom, ti si socijalno ugrožen.
Znači, tebi treba neka novčana pomoć, tebi treba ono, da se skuplja novac, tebi treba, mislim, apropo te priče, naročito kada su neki veliki praznici, mi izbjegavamo strogo trg, pijac, oko crkve, i to jer automatski, znači, kako se pojavimo, to... Mislim, ljudi kreću sa tim stvarima. Mene je u početku to nerviralo. Međutim, sad mi je toliko specifično i toliko mi je, ajde da kažem, i simpatično, da jednostavno smo se dogovarali nas par da napravimo akciju gdje ćemo onako da se prerušimo i da da, za neke stvari kao što je... Ja ću se kunem da bi više zaradili od plate. Tako je. Da izađemo da, sad jeste. Više bi zaradili od tako, plate, jer, sigurno. Jednostavno, ljudima je bitno ono, samo da vide mene bez noge i to je apropo priča da meni treba da se da novac. Za 3 minuta zaradila sam 500 dinara. To je za mene bio haos. Moja se majka smrtno uvredila zato što ja nisam uzela taj novac i kupila njoj cigare. Znači, to je bilo, ali pobedili smo to, tako da, mislim, jednostavno ljudi, i kad objasniš, kao što je rekla Marija, kad objasniš da nama to nije potrebno, da se prosto uvrede. Pa što nećete da uzmete? Kao da ne veruju, ja imam tako taj... Jer imate utisak da ljudi uglavnom misle da se te stvari dešavaju tamo nekom drugom. I da to ne može da se desi i njima. I to se njima nikad neće desiti. I da iz tog razloga okreću glavu i ne žele da razume. Što se tiče ovih akcija vezano za deljenje novca, oni čini mi se da iz te pomisli da to njima... Ne daj Bože da se desi. Da im je to kao neko... Da im je to neko, aha, ja sam uradio dobro delo, što sam osobi sa invaliditetom dao 200 dinara. Meni se to neće i desiti. To mene će sve sile nebeske čuvati. Da zaštite od toga i to je to. A bez obzira što smo vam, mislim, ono... A pazi, niko je vrene da je svi daju mislim, dinar. Ona je... Niko je vrene da recimo, izašla je iz auta da meni da novac, a parkirala auto da ja ne mogu da prođe. To su priče, ono, eto. Ali ona je uradila veliko humano delo zato što je meni dodelila novac. Daj, mislim, hvala ti, ali bolje da si me pozvala u kafanu. Popijemo kafu. Da se ispričamo malo, jel da? Tako je. Tako da... I ono, a da se ne bi došlo, ne daj Bože, da, mislim, ja kažem, mi smo se sa ovim pomirili i to je naš život i... Ja bih pre rekla prihvatili, onako, pa, nema ja šta sad, to, ja ne znam za drugo. Ja bolje sad, ne znaš i to. Ja ne znam, mislim, zamisli sad da ja ustanem sutra i ono... Pogledam se, imam dve noge. Jao, brate. Kuću sa ovim. Jao, brate, mili, prvo depilacija dve noge. Druga stvar, kako ustati, kako sesti, kako E da, kako je, kako gledaju, na primjer, kozmetičari, zdravstveni radnici, kako je tu kada idete, jel to? Ja, nisam prednosti. Ne, da, uvek potroši manje para. Pa da, recimo, za mene je manikir... Jesi pričao ovu priču kad sam ti ja zakazala? Da, prije 10 godina, pa ima 10 godina, Marija je bila kod kozmetičara i radi manikir. I čujemo se, Maraja, gdje si? Kaže, evo me, došla sam da radim nokte. Stvarno, gdje? Kaže ona, koji je kozmetički salon u pitanju. Kaže, ajde, koja je cena? I Marija kaže, koja je cena? Ja kažem, dobro, Maraja, pitaj jer za mene. Pa kaže ona, što za tebe? Pa ja kažem, pa Maro, ja imam 5 prstiju. Aha, i sad ono, Marija dok je upalila lampicu, dok je ono, aha, i čuješ samo, moja drugarica ima 5 prstiju, koliko je za nju? I sad čuješ, naravno, 50% jeftinije,
Tako da, da. Srećna sam, recimo, apropo, sestra ostane sat i po kod kozmetičara, ja sam za pola sata završila i, znači, veruj mi, fenomenalno. Samo kad se putuje, mi se svi gužvamo, ne možemo da sedmo. Ljudi moji, ona se sklupča, ona se tako namesti da sam ja ljubomorna. Da. Izbaci nogu kroz prozor. Pa, znači, jednostavno, ono, nismo prihvatili mi za drugo stanje. Jeste. Pa da, nije stanje. Ne znamo. I ja ti tu ništa ne bi menjala. Da li je teže nekome kome se desi neki hendikep ili nešto kasnije u godinama, a imao je, svakako je teže, na primjer, vi ste... To je recimo Nenad može da ispriča. Aha. Pa da, ja sam hodao do 14. godine. Dobro. Na peska bolesti nisam mogao, sam prestao da hodam. I na godinu dana sam bio u kući i nisam mogao da prihvatim... Bilo je teško, taj način da moram pređem u invalidska kolica. I kada sam prihvatio, bilo je mnogo lakše. A bio sam sigurno godinu dana u kući, nigdje nisam išao. Si bio ljut? Na sve. Na sve? Da. Dok nisam prihvatio posla, je išlo lakše. Mislim, isto je mnogo lakše. Ko ti je bio najveća podrška? Majka. Pa da, sad mi je mnogo lakše, već je sada navikao na ovo stanje i to je to. I sada možeš da funkcionišeš, jer si prihvatio sve to? Pa da, i da mi je mnogo lakše da uradim neke stvari. Kad sam prihvatio na taj način, ne mogu samo tako, onda i ne mogu tako i da uradim. Da. Meni je bilo veliko zadovoljstvo što ste bili moji gosti. Imate li nešto da poručite gledaocima za kraj? Hoćeš ti? Moj ti. Ajde svi! Ljudi, živite i pustite druge da žive. Razlike su tako simpatične. Samo ako im dopustite da vam se približe u život. Pa eto, Marija, ništa ja tu ne bi ni dodala, ne bi ja tu ništa virao. Život je lep onoliko koliko ga mi prihvatimo, kako ga prihvatimo i kako se nosimo sa svim tim stvarima koji su sastavni deo našeg života, tako da mi živimo punim plućima i to je to. Nenad? Ja se slažem s njima dve, ja ne znam šta bi rekao stvarno. Šta bi dodao, dobro. Yes. Dobro, hvala tebi svakako. Mislim da čovek je srećan kad ima dovoljno novca, kad dosta putuje, kad je uspešan u svom poslu, kada ima dosta prijatelja, kada ima dosta novca, ali ne znam da li je to baš sve tako. Možda je čovek srećan onoliko koliko da sebi priliku da prihvati sebe, da upozna sebe i da sa tim potencijalom koji ima učini svoj život što lepši sebi, a i drugima. Vi ste gledali Tačke gledišta, pratite portal Užice oglasna tabla.